Kako vode životinje Ljubo? Petelka izleze iz kokošarnik. A vi nešto jebao! A Magara iz štaltu. Ja! Dalje. A one žabe što krkeću, znaš, iz topole. A to da ne zvanete. Makakav. A svinje kad se ono, veperat kad se zapne. Boli! Ovo svinjeta, boli! A veperat, jok. A ovo sad tako kaže. Mek! A ovo ono, tvrbe! Ne, on kaže Marko. Kozata. Marko! A prčat, A konjac? Ja ne znam kako što tu je petlatom. A? Da, vode se petlatom. Ja sam u to sve valjao. Petlatom. A mi ne bez. Cepinju kako veže. Sakica te, kokoška da.